Evo, rekli su mi da prođem kroz Nišavski odrut. Pa ne gi ni dal. Evo. Gde ovde da se ide? Pešaka. Sa ove strane može. I tu može malo, ali je ulica. Evo, pogledajte ovde. Mrak, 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 mrak. Nišavski odrut. Evo, tu nema trotara. I ovde nema trotara. Ovde je polumrak, da znate, to što je ova moja kamera super, to je drugo, ona vas laže. Moja kamera laže, evo pogledajte, tu nema trotoara, kad padne kiša, Bog da je na pomoć. Ove su valjda ove nove. Ovo su JPP. Javno-privatno partnerstvo, JPP. Mada može i drugačije da se kaže. Jel da? JPP, evo, dotle. Ova žuta je stara. Žućko. Ajmo da vidimo drugi ring. A, JPP. Evo, pogledajte sad. Ovde... Ovde mrak. Iza mrak. Na trotoarima skoro da se ne vidi. Što je rekao onaj Tanko Ljubene. Evo. I to još nešto vara. Varaju farovi. Ma, varaju farovi. I ovi krugovi. Baterija će da mi ode. Evo ga, drugi ring, pola most osvetljen, pola nije. Uše tači, pogledajte. Dame i gospode. Eto je vam. Sitno, sitno, sitno. Znam bre u Beogradu kad obasja ulica, možda igraš futbol. U Beogradu. Nešto sam raspoložen. E, vidite? Kad nema... Kako li bi bilo da ja ugasim svetlo? Evo, sad je tamo mrkli mrak. Mrkli mrak. Evo, ta strana, mrkli mrak. JPP. Evo, ugasio se. JPP. Jeo pa prosuo. Dobro. Čim je privatno partnerstvo, to je dobro. Sve će jednog dana biti privatno.